sklopu IPA prekograničnog programa Mađarska-Srbija otvoreni univerzitet i regionalna agencija za inovacije Velike Južne Nizije Mađarska u okviru projekta Logik organizovali su diskusiju razvoj inovacije u oblasti logistike u Vojvodini. Opšti cilj Logik projekta je unapređenje ekonomskog razvoja putem uspostavljanja novih partnerstava i unapređenje ujednačenog teritorijalnog razvoja logističkih centara u prekograničnom regionu Srbije i Mađarske. Čovek, Logik je u svojoj završnoj fazi. Danas imamo sastanak osnovnih ljudi, znači biznis za biznis, gde ćemo predstaviti neke od zanimljivih logističkih proizvoda i ideje inicijativa iz Subotice i Vojvodine, a pre desetak dana smo imali sličan sastanak u Segedinu, gde su nama i naši poslovni ljudi predstavljeni ideje iz Mađarske. Sam projekat se tiče uspostavljanja harmonizovanog odnosa između logističkih centara i uopšte logistike između Južne Mađarske i Vojvodine i možda najznačajniji rezultat ima koji smo napravili je da smo u našoj studiji logističkih centara u Vojvodini i predloga kako da se oni klasifikuju, znači kao međunarodni, nacionalni i lokalni, taj predlog je usvojen i od strane Pokrajinskog zavoda za urbanizam i od strane Agencije za prostorno planiranje Republike Srbije, te postao sastavni deo prostornog plana Republike Srbije i sastavni deo prostornog plana APR-a, što je vrlo značajno, jer je prvi put da mi u prostornom planu imamo rezervisane logističke prostore po nekoj evropskim standardima i evropskim nomenklaturi. Vrednost projekta je oko 130.000 ukupno za zajedno za Mađarsku i našu. I realizuju se godinu i po dana i oni su veliki deo isto istraživali u studiju i postoji isto logistički proces. E sad, da li postoji tendencija da se ta vrsta saradnje proširi i na Hrvatsku, da bude obuhvaćen? Da, postoji, ali trenutno ono što je nama dosta interesantno je da upravo jedna od rezultata koje smo videli u samom projektu jeste da se stvara logistička tromba. Znači, od Segedina preko Subotice, Kanjiže, Sente do Kikinde i dalje ka Temišvaru. I to je nešto slično, postoje analogija, pa to već 20 godina između isto takozvanog banana logističkog područja od Beča do Bratislava, preko Šoprane i Mađarske. I to je nešto što je već poznato i dobro funkcioniše. Tako da u ovom momentu pre izgleda će biti ta vrsta saradnja, a druga saradnja je prostor od Baje pa do Novog Sada, što se tiče Dunava i Rakcija. Projekcija ebben a magyar fél részéről, hogy fölméri a délafid régió logisztikai központjainak iránti, szolgáltatásaiként iránti igényeket. Za nas je osnovni cilj bio da se u južnom nizu, dakle u Djelajkodu, promeri i pogleda analizira koje su potrebe za usnovog tama logističkih centara. Ennek érdekében a projekt során a magyar fél egy tanulmányt készített. U okviru projekta partner iz Mađarske je izradio jednu studiju. Amit egy primer felmérés előzött meg, egy online primer felmérés. Prije toga je izvršena jedna online priprema, odnosno analiza snimanja stanja. Amelyeknek célközönsége a Délaföld régió kis- és középvállalkozásai voltak. U okviru toga sam se obratili majd s jednim preduzećima Južne Mađarske. Több ezer kis- és középvállalkozást kérdeztük meg, ezek közül 100-nál egy kicsit többen adtak választ a teljes választ a kérdőjére. Obratili smo se, potražili smo preko 1000 malih i srednjih preduzeća, od njih negde preko 100 je u celosti ispunilo upitnik. És tulajdonképpen a tanulmányban ezt a ennek a felmérésnek az eredményét elemeztük ki többféle szempont szerint. Jó, toj studi smo sa više aspekata analizirali dobijen odgovore. Maga a kérdőív többféle kérdéscsoportot fogalmazott meg. U okviru upitnika tražili smo odgovore na više grupe pitanja. Ennek az első kérdéscsoportja tulajdonképpen egyfajta alapadatokat kérdezett meg a kis- és középvállalkozásokkal kapcsolatban.
U prvom krugu smo tražili osnovne podatke u vezi manje srednjih preduzeća. To bi kérdés csoport foglalkozott még kifejezetten logisztikai irányultságokkal, illetve a szerbiai vállalkozásokkal, illetve logisztikai központokkal való kapcsolatairól is kérdezett. A u drugom delu smo se bavili isključivo pitanjima logistike, kakve su njihove potrebe, odnosno kakve su njihovi odnosi sa preduzećima, odnosno logističkim centrem u Srbiji. A tanulmány során ezeket a válaszokat elemezték különböző statisztikai módszerekkel, és ezekből a válaszokból tény adatokat, tény megállapításokat tettünk a tanulmányban. U studiji smo na različite statističke načine obradili dobijene podatke i na osnovu toga smo došli do nekoliko konstatacija. Legfőbb eredményeink, illetve megállapításaink azok voltak, hogy a Dél-Afrika regionál, a Dél-Afrika régió kis- és középvállalkozásai nagyon kismértékben ismerik a Dél-Afrika régióban lévő logisztikai központokat. Osnovni podatak i činjenica je bila da mali srednja preduzeća u Južnoj Mađarskoj veoma malo znaju i malo poznavaju logističke centre u tom delu zemlje. Akik ismerik, azonban akik ismerik, nagy részük elégedett azok szolgáltatásaival, és ezeken belül is egyrészt a legnagyobb részt a megbízhatóságot jelölték meg, mint fő szempontot. Oni koji su imali već kontakt, odnosno koristili uslugu logističkih centara, u velikoj meri su izrazili zadovoljstvo tim uslugama i na prvom mjestu su istakli pouzdanost usluga koje pružaju logistički. U sklopu završnice realizacije projekta Logik predstavljen je i projekat Implementacija sistema za upravljanje voznim kartama i saradnja u logistici između Velike Južne Nizije i Vojvodine, magistra Tibora Fazikaša, direktora javnog preduzeća Subotica Trans. Ispred grupe Infora, koja se bavi softverskim rešenjima i sastavni je deo Novosadskog tehnološkog inkubatora, softvere koji se mogu koristiti u planiranju distribucije i javnog prevoza, predstavio je njihov autor dr. Nebojša Gvozdenović. Ovo softversko rešenje se odnosi na planiranje isporuke robe, znači praktično kompletno planiranje distribucije tako za neke velike kompanije, kompanije koje imaju po nekoliko desetina vozila. Osnovna ideja je da ono što oni trenutno rade ručno, tako ili čovjek koji planira te rute na dnevnoj bazi se sada praktično radi potpuno pomoću softvera, odnosno softvera koji je baziran na matematičkom modelu i na matematičkim algoritmima. Znači, naravno, računar, osnovna ideja je da računar može da ispita mnogo više kombinacija i da ukoliko ga usmerite ili taj algoritam organizujete na pravi način, vi možete doći do mnogo efikasnijih rešenja. Kao krajnji rezultat dobijate to da možete ići do ušteda koje se mere u procentima između 10 i 30% ukoliko gledate ukupne troškove recimo od proizvodnje do isporuke do krajnjih tačaka. Drugi projekat se odnosi na procese organizovanja rada vozila i vozača u javnom saobraćaju. Znači u javnom saobraćaju kada razmišljate o recimo nekom gradskom ili prigradskom prevozu, vi imate pet faza. Prva faza je neko projektovanje linija, druga faza je pravljenje reda vožnje na osnovu potreba građanstva ili zahteva lokalne samouprave i tako dalje i tako dalje. A ove poslednje tri faze se odnose praktično na planiranje realizacije tog reda vožnje. Znači kako da vi napravite plan rada za vozila, kako da napravite plan rada za vozače i kako da te vozače povežete u neki sistem tako da oni tokom nedelje, meseca ili godine tako budu na neki način ravnomjerno raspoređeni i imaju sve ono što im zakonu pripada vezano za dane odmora, sata odmora i tako dalje i tako dalje. Suština je opet, kao i u ovom prvom projektu, da vi ovde softverom
ne pokušavate da zamenite diskretora, nego pokušavate njemu da napravite alat koji će mu omogućiti da te planove radi mnogo efikasnije i da na neki način mnogo efikasnije iskoristi vozilo. Da praktično neke redove vožnje realizuje čak i sa 5% manje vozila, što je danas vrlo bitno, pošto su vozila je tako jedan od najvećih troškova. S jedne strane, s druge strane, da minimizujete broj pređenih kilometara u onim nultim vožnjima ili vožnjima bez putnika, tako znači da vam je tih vožnji sve manje. Znači, to je sposoban jedan softver da uradi, a ajde čak kao neki pokazatelj da kažemo da se za neke velike kompanije, znači često su uključeno više ljudi koji radi po nekoliko nedelja, možda i meseci na pravilnih tih planova. A vi sada uz pomoć softvera to možete da uradite za vrlo kratko vreme. Recimo da bi iskusan dispečer, ukoliko se obuči, to može da uradi za sat vremena.